Evo, obišli smo sada opštinu Svilajnac, prethodno smo bili u opštini Paraćin i razlog ove posete ovde je da vidimo to stanje koje je na terenu lično, da se uverimo, jer u obe opštine smo, u oba grada praktično slali pomoć i to već nekoliko puta, što u robi, hrani, vodi, higijenskim materijalima, čizmama i tako dalje. I hteli smo da vidimo, da se upoznamo da li je još nešto negde potrebno i koje su to katastrofe da bi se mogli sami mi odrediti prema nekim opštinama, odnosno gradovima, gde je to nešto najpotrebnije. Za sada mogu da kažem ono što smo videli ovde u Svilajncu i u Paraćinu. Paraćin je daleko, daleko više ugroženiji i mislim da treba da se svi usredsredimo na pomoć Paraćinu, ali ja kažem, nije sad u pitanju možda ni hrana ni voda, već možda je najpotrebnija radna snaga kad je u pitanju Paraćin, jer tamo je bukvalno sve potopljeno, sve uništeno i sada je najveći problem da se to očisti, da se te silne stvari koje su u kućama da se izbace, da se otklone, ulice, dvorišta da se očiste. Prema tome, pitanju je radna snaga koja je trenutno najpotrebnija. Ostalo, mislim da oni imaju sasvim dovoljno i da se snalaze, pomoć im stiže sa svih strana i mi smo im uputili već dva ili tri puta. Prema tome, apelujem na one koji god žele kao volonteri da se prijave iz opštine Pirot i svih, iz našeg okruga, kako bi možda poslali te ljude da pomognu, jer tu su staračka domaćinstva, ljudi sami, imali smo prilike, vi ste snimili nešto, da se uvere u kakvom su stanju i objekti i ljudi.